Uredila sad Sanja za stolom. Čula sam neku raspravu, vjerujem da me više ni ne zanima. Ne, rekla je nebitni ste, vi niste bili ni poželjni. I sad kad je saznala da je Mima sve slagala, kaže sad moram da se izvinim Sandri Čaprić. A ja mislim da ti previše znači njenu izvinjenju. Da, baš. Izgledaš mi kao da si se potresla. Jesam, samo sam tela da dokažem, veruj mi. Znam, pa naravno, pa to je ono, pa ja te razumijem. Majke, žalost. Volim kad sam u pravu da dokažem da sam u pravu. Žalost. Bukvalno isto. Gdje si bio u radionici? Da. Ajde. Da. Tako. Nerviraš me jako. Ja moguće? Šta je moguće? Ja moguće sad. Jesi realan? Ali mi samo reći jesi li realan? Nemoj nikad više da si se drala preko mene. Kad ti kažem ja kraj, kraj, derala. Preko mene, tu urlaš, ja kao pokušam kao... To je trebalo ni 10 sekund. Ne zanima me. Jer već sam krenula da idem u liku. Ja samo ti, ću te jednu srpiti, da si ti vidio da ja gdje god da krenim, na koju god stranu da ona ide ispred mene. I šta ja da radim? Jel ti ja pričam o tom momentu ili nakon što sam te sklonio? Dobro, da, okej. Okay. Ali neću. I? Dobro. Rekla sam ti da neću i rekla sam ti izvini, stvarno izvini. Ne znam šta hoćeš sada uraditi. Ništa, sve okej. Okay. To je djevojka koja možeš da shvatiš da ona je takva, ona će tako postupati. Ovo je sitnica, ona će tako da postupa. Ja, meni je to jasno, stalno. Pustio sam te sad, ali ovaj put ja inače uopšte ne bi postupio kao ti. Ne bi dao na važnosti uopšte. Ali ka, ja njoj nisam ni dala. Uopšte nisi trebala ni da pričaš, pusti. Smuzali ali čekaj, ja njoj nisam ni dala, ja sam sa Sanjom pričala. Ona je tako se zalećala i došla, ste vidio situaciju. Ispalo je još dok smo išli ka mostu, kao osveta se služi hladna ispred nje. Pa to je istina. Da. Ali nisam ni znala da ona izda. Nemoj da je daješ uopšte nevažnosti, nemoj da daješ reakciju. Ajde sam znala, ona je tako da se pronašla. Kapiraš, i samim tim govori da je ona to sve već znala. Razumiješ li? Pa kako će ona znati to sve ako nije ona jedna od tih koja je u tome učestvovala? Aj, budi realan. Dobro, to je jedina osoba s kojom mi imamo problem ovdje, generalno. Da. I onda je, naravno, ja ne želim da se mi učinu raspravljamo. Ne, neću ni se raspravljati. Zato ti kažem. Ne, znači, ona je tako pričao o nama. Ne postoji. Ja sam se sad obratila samo zato što sam imala povod. Dobro. Evo, ja sam ja tako, a ti mi samo priča da iskuliraš. Da, ne ulaziš ni ti u raspravu. Ne, vjerujem. Ovo je samo zato što sam imala povod. Če neko rešava taj problem, ja ću. Okej, ovo je samo zato što sam imala taj povod. Dobro. I nije da više. I molim te da završimo ovo, majče, ovo molim te. Jer zaista ne želim da gubim vrijeme, želim da idemo onako dalje kako smo planirali. Što za večeras. Dobro. Dobro, jel? Dobro, pa naravno da je dobro. Šta, jel nije dobro? Pa jeste dobro. Pa jeste. Probaj ti nekad da shvatiš da nekad nije, ja ne mogu da iskuliram situaciju, razumiješ? Ja pa sam baš neko ko kulira situaciju i dođe moment kad ne mogu ni ja zato što... Ja kad sam iskulira? Koliko ona mene provocira stalno i ja stalno čutim, evo, je li to baš Darko prije komentarista da ja baš nikad nisam neko ko gleda da je provocira i da je na bilo što odgovara, baš je kuliram. Ali ovo je situacija koja zaista nije bila u redu, zaista. Nije, slažem se. Ba, baš nije bila u redu, baš je onako odvratno, eto odvratno je. I eto, samim tim što je se zalećela i čula to kod mosta, pronašla se i dala je do znanja jasno da je ona ta. Nebitno, gdje ti sad ideš? Da se kupam, da se obrijem. Pa ja isto. A u ovoj vece? Aha. Aj ti u donji. To. Odlično. Bilo sram da nije neko već uletio ispred mene, ali kakve sam sreće, vjerovatno jeste. No, nema veze, bit ću ga gotova brzo. Nadam se. Ajde.
Ajde, vidimo se. Če sam ja stavila onaj? Pa da li da obučem ovu?